I ćao svima, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas ćemo pričati o silikonima, moje neko detaljnije iskustvo i želim da vam ispričam neke stvari. Tačnije, ovo će biti video kakav bih ja želela da sam uspjela da nađem pred svoju operaciju. Tako da ja ću ovdje vam ispričati neke stvari koje sam zapisala da su bitne da vam kažem i uključit ću vaše pitanja koje ste postavljali na mom Instagramu. Tako da ukoliko me ne pratite na Instagramu, zapratite me, moj Instagram će biti ovdje. I to je to, tako da hajde da ne bi nešto previše dužila, pošto ste došli verovatno samo zbog toga. Izvinjavam se da me nešto ujelo, tako da krenut ćemo sa pričom. Prvo što sam krenula da kažem jeste od buđenja u bolnici, zato što je to bilo dosta pitanja oko toga i generalno ja sam se pitala kako izgleda to buđenje u bolnici. Ne znam da vam objasnim, kad se probudite ne osjećate bol. Mislim, nije to bol, više je pritisak koji osjećate na grudima, znači bukvalno sam imala toliki pritisak da sam mislila da ne mogu da pričam, zato što je taj pojas koji sam ja nosila medicinski, inače prošla mjesec dana od operacije, tako da sada ga nosim samo kada spavam, taj medicinski pojas koji sam ja nosila je bio jako uzak, stezao me i tako dalje, tako da bukvalno sam imala osjećaj kao da mi neko, nije to osjećaj kao da vam neko sedi na grudima, nego prosto pritisak, kao da vam se neko ovako pritisnuo, a vi ležite i da vam je teže malo da pričate. Što se tiče ovako generalno bola, bol je bila od 1 do 10, najveća bol koju sam ja osjetila je bila trojka, znači broj 3. Ja sam inače pila lekovi protiv bolova, tako da baš zato da ne bi osjećala bolove, čim okrenem da osjetim da mi tu nešto malo, nešto boli, ja popijem lek protiv bolova i to vrlo brzo prođe. Tako da jedina bol sa kojom sam se ja najviše susretila jeste bol u leđima. Ta nelagodnost, pošto morate spavati mjesec dana na leđima, ne smijete ni na stranu, znači morate ovako da spavate na leđima i prosto sav teret vam je na leđima i samim tim počnu da vas bole leđa. Onda su počeli da me bole ovi mišići ovdje, zato što se nisam dovoljno kretala, bila sam ovako pogrbavljena, ja sam ovako bila, što je bila moja greška naravno, ničija više. Ja, meni je bilo lakše da budem tako nekako pogrbavljena, nekako mi je, lakše sam se osjećala, iako je to bio samo trip u mojoj glavi, tako da vjerujem da kada ste aktivniji, kada se ispravljate, da je tada mnogo lakše. Što se tiče generalno oporavka, kao što sam bila rekla u mom videu o operaciji, koji nije pogledao neko pogleda, meni je oporavak malo teže pao, zato što mi je bio naporan, ne zato što je bio bolan, znači oporavak uopšte nije bio toliko bolan, bio je naporan, znači da je bio naporan, to je stvarno bio, a sad kao bolan, bolan nije nešto bio bolan, kao što sam rekla, najveća bol koju sam osjetila od 1 do 10 je bila ta neka trojka, i imala sam problem sa spavanjem. Nisam mogla tako da se uspavam, nisam mogla da ustajem sama, ja sam već treći dan od operacije počela da ustajem sama, znači okrenem se ovako na stranu, laktom se izdignem i tako sam počela da ustajem, tako da nije morao niko ni da mi gura, vrlo brzo sam postala sposobna, u smislu sposobna za po kući, znači za sve što meni treba, da odim sama do WC-a i tako dalje, tako da mi ono, sam bila baš zadovoljna svojim napretkom, zato što sam već treći dan uspjela da ustajem sama. Ono što je meni najteže palo jeste spavanje na leđima, prosto i nekako niste funkcionalni, znači spremite se za 2 nedelje nefunkcionalnosti, meni je toliko trebalo bar, znači stvarno je bilo 2 nedelje pakla, može se reći slobodno, znači stvarno je bilo teško prve 2 nedelje, poslije toga već sve prošlo, čak i leđa su prestala da me bole, tako negdje otprilike dok ne skinete konce, malo će vam biti teže, ali poslije toga sve ide lakše. I imala sam temperaturu, ovo sam trebala da ponovim zato što ovo nisam vidjela ni u jednom vlogu o operaciji koju god sam gledala. Samo da znate da je temperatura apsolutno normalna. Ja sam imala temperaturu nekih 3-4 dana i nikada nije prelazila 37. Čak mi je ta temperatura i prijela zato što me onako opuštala i spavalo mi se od nje, tako da sam i spavala bolje. Tako da mi je ta temperatura i prijela, znači nije bilo ništa strašno, nikada nije prešla 37. To je prosto normalno, to je reakcija organizma na silikon na stranu tijelo u vašem telu. Tako da, to bi bilo to. Ovo sam htjela da pokrijem, to mi je bilo jako bitno da vam kažem, a sada ćemo čitati vaše pitanja i samim tim ću vam ja odgovarati, tako da vi ste pitali toliko pitanja da ću to apsolutno pokriti ceo video. Evo ovako, kada ugradimo silikone, da li moraju da se menjaju na neki određeni vremenski period ili ne mora? Silikoni koji se uglavnom danas proizvode su svi doživotni, znači imaju garanciju na doživotnost. Uglavnom, devojke kada rade korekciju silikona, kada idu na remont čuveni ili kada rade opet, to je uglavnom zato što ili nisu zadovoljne bile kako su izgledale, ili s godinama im se nije svidjelo pošto grudacije, nema veze što su silikoni umeju da padaju, pogotovo žene, devojke koje su ostale u drugom stanju, koje su rodile jedno ili dvoje dece, samim tim od dojenja grudi se malo deformišu i dosta menjaju i onda to više ne izgleda lepo, nema veze što imate silikon, tako da uglavnom zbog toga idu na korekcije.
Uglavnom kažu da je dobro menjati silikone na 10 godina, iako su implanti doživotni, tako da kod nekoga ne mora, kod nekoga mora, sve zavisi, ali preporučuju da se radi na 10 godina i da se ide vrlo često na ultrazvučne preglede grudi da vidite prosto da li je sa silikonom sve u redu. Da li doktor koga si radila grudi radi smanjivanje prirodnih grudi? Ja sam inače grudi radila u hirurgiji doktor Đoković, ostavit ću ovdje njihov Instagram. On radi i smanjivanje grudi, radi i podizanje i zatezanje grudi, radi smanjivanje grudi, tako da on sve radi. Također njihova klinika ne radi samo operacije grudi, radi razne operacije, operacije slepog creva, karcinoma, da ne nabrajem, ultrazvuk, znači stvarno imate svašta, možete ući na njihov sajt i pogledati sve šta ima u toj klinici, ima svašta stvarno, tako da oni ne rade samo grudi, rade i ostale stvari, možete ukucati na Google hirurgija dr. Đoković i izaći vam sve na sajtu i cene također, kako su cene kod njih, tako da eto. Da li su ti doktori rekli da postoji neki rizik da operacija ne bude uspješna? Nisu mi rekli nikakav rizik, prosto oni znaju šta rade, moja operacija je trajala nekih 40 minuta, tako da je to rutinska operacija čim vas oni puštaju u kući. Koliko sam se ja raspitivala i čula, jedini rizik koji može da bude jeste da tijelo odbaci silikon i onda stavljaju drenove koliko se, izvinite, ovdje me nešto uvjelo i previše mi srbi, onda oni stave drenove i onda vrlo brzo to prođe, ali koliko sam čula, to je jedina komplikacija koja može da se dogodi, ali eto, mene nisu rekli, zato što nisam ni pitala, iskreno nisu mi ni zanimale komplikacije, zato što su vrlo retke, tako da ako se desi, desit će se svakako. Hvala Bogu, meni se nije desila. Koliko traju bolovi nakon operacije, koliko noći nisi mogla spavati? Bolovi traju do nekih 10 dana. Ja sam tih nekih 10 dana pila lekove protiv bolova, zadnjih 3-4 dana nisam pila od tih 10, ali sam mogla da izdržim, ali prvih 5-6 dana sam pila svakog dana lekove protiv bolova. Nisam imala bolove u grudima, nije me sad bolalo tu ništa, bolala su me leđa, kao što sam rekla, to me najviše bolalo, tako da, eto, što se tiče koliko nisam mogla spavati, ja prvih 5 dana uopšte nisam mogla da spavam, zato što sam ja spavala pogrešno. Ja sam spavala u sedećem položaju, misleći da mi je tako lakše da spavam, nisam uopšte bila u ležećem položaju, mislila sam da, prosto plašila sam se da budem u ležećem položaju, mislila sam da će mi boleti nešto i tako dalje, tako da sam ja bukvalno 5 dana nisam spavala po cijelu noć i po cijel dan, spavala sam po samo 2-3 sata, to je bila moja jako velika greška zato što sam spavala mnogo visoko, znači ja sam bukvalno ovako spavala. Ovako sam spavala, što nije dobro, znači ne možete tako da spavate, morate da legnete, da se opustite, da se mišići opuste, tako da vodite računa da ne spavate tako, nego da normalno legnete, naravno malo uzvišenije, ovako legnete i bit će sve okej, a ne kao ja da spavate sa sljedećem položaju. Da li sam se plašila operacije? Nisam se plašila uopšte, stvarno nisam imala strah, niti sam imala tremu. Ja sam ovo željela i pripremila sam sebe na ovo jako dugo godina, tako da od svojeg 15. 16. godine ja sam zamišljala i razmišljala o svim operacijama koje ću raditi, tako da nisam imala nikakav strah, čak što više bila sam uzbuđena i željela sam samo da što pre bude gotovo, kao što je sada već i gotovo. I sad malo da poučemo majicu da biste vi vidjeli kako to izgleda. Koliko kubika si stavila? 400 kubika sam stavila. Okrugli implant, znači onaj high profile implant. Idemo dalje. Evo pitamo i doktor Đoković, ocena. Veliki pozdrav za vas, doktore. Ocena je 10, kakva bi bila? Znači, odradili ste odličan posao i ja sam prezadovoljna i stvarno, znači ono, stvarno, bukvalno identično kako sam željela. I svakoga dana kad se provodim, ono, ne mogu da verujem. Znači, prvo što uradim jeste kada ustanem i odem do WC-a da operem zube ili da se umijem i tako dalje, obavezno se skinem da vidim kako to izgleda, kako izgleda danas, zato što se one svakoga dana menjaju. Tako da ja ću tek za 3-4 mjeseca vidjeti prave rezultate. Inače, njima toliko treba da legnu i da se smeste na neko svoje mjesto, tako da bukvalno se svakog dana menjaju, svakog dana su drugačije, tako da 10, doktore, 10. Kako sada, koliko vremenski treba da prođe da ne moraš više nositi steznik? Ja sam prve 2 ponedlje toliko rigorozno nosila steznik da sam ga nosila 24 h dnevno. Bukvalno sam se mnogo pridržavala tome. Kada sam skinula konce, izašla sam, sad ću da vam kažem, jedno 5-6 puta, ne svaki dan, ne ponedljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, nego bukvalno ponedljak, pa četvrtak, pa i tako dalje, skapirat ćete što hoću da kažem, bez steznika, iako sam trebala da ga nositi mjesec dana, non stop, ja sam izlazila nekih sat, dva, najviše sam ostala na polju 3-4 sata, bez njega, zato što je stvarno bilo nemoguće po ovim vrućinama izaći sa steznikom, bila sam otišla sa steznikom da radim nokte,
umrla sam, ljudi, ja ne pretjerujem, znači ceo sveznik je bio mokar, sve ovde, svuda ovde mi je bio znoj, baš je bilo naporno i teško. Tako da dva puta kada sam izašla s njim, stvarno sam rekla, preću sedeti kući ili izaći na sat dva, nego da ne izađem. Tako da poštovala sam, naravno da sam poštovala, čak i sada, ostalo je mesec dana da spavam sa njim. Ja ću, kako se zove, spavati sa njim i poštujem. Znači, kada god sam kući, ja ga i dalje nosim, kada nemam nikakve obaveze, kada ne idem nigde, ja ga lepo obučem, ne smetam i zato što sam non-stop pod klimom i tako dalje, tako da ga ja i dalje nosim samo pred spavanje, ali ga ja nosim i ovako preko dana kući, jer zašto da ne, meni je cilj da one budu što lepše i da budu što bliže i tako dalje, tako dalje. Eto. Da li se u nekom trenutku oporavka pokala zbog operacije? Jesam. Doživjela sam jedan trenutak, pošto su oni kada su, to je bilo možda, to je bilo možda neki deseti dan od operacije, ja kada sam se skinula da se okupam, kada sam vidjela koliko su one natečene, znači, zato sam i obukla brushalter, iako ne bi trebalo da nosim brushalter, ali ništa neće biti za 20 minuta videa. Ovaj deo ovde je toliko bio natečen da ja vam ne mogu da opišem, znači, ovaj deo ovde je bio toliko natečen da ja vam ne mogu da opišem, znači i ovaj. One su toliko bile natečene da se meni slošilo kad sam ih videla, zato što one na početku ošte ne izgledaju kao grudi, od tog otoka i tako dalje, meni se u sekundi slošilo i bio mi jako čudan osjećaj kad sam bila bez steznika. I onda sam pa tako počela da mi se tresu noge, baš mi se u nekom trenutku slošilo, baš mi je bilo loše. I onda, eto, u tom trenutku sam bila u fazonu kao da sam znala, kao ne bi ni radila i tako dalje. Međutim, sada, da me neko pita, sutra bih otišla opet da se operišem, ne bi bilo nikakav problem, čak i za par godina lupam, ako bih želela veći grudi i tako dalje, odmah bih otišla, bez ikakvog straha, bez razmišljanja bih otišla da uradim. Tako da, kogod da želi da uradi ovu operaciju, nemojte čega da se plašite, znači samo napred, stvarno, uopšte nije toliko strašno, niti teško, da ima bola, ima napora, ali nije to ništa toliko neizdrživo, verujte mi, više boli zub, više boli kada vas boli zub nego operacija grudi, eto to ću da vam kažem. Mene više, znači više, mene kad boli zub je to, to je strašno, a operacija grudi, ono. Idemo dalje. Ne mogu ti pogledat video jer ima ograničenje. Aha, pa to vam je samo možete da napravite Google nalog ili YouTube nalog gde ćete staviti da imate 18+ godina i onda ćete moći da gledate video. YouTube je prepoznao taj video kao nešto što bi trebalo da ima, što bi trebalo da bude, to su oni stavili, znači YouTube je stavio da to mora biti na 18+, što se tiče te operacije, mog story time-a, videa, vloga, kako god, operacije grudi, tako da, eto. Koliko su te koštale grudi? Ovo ste dosta pitali, ja iskreno ne bih o cenama, ali što se tiče grudi, grudi se kreću u Srbiji od 2.500 evra do 3.500 evra. Sve zavisi kod koga radite i tako dalje. Naravno da nije isto klasično povećanje grudi što sam ja radila ili smanjivanje grudi, drugačija cena za povećanje i podizanje grudi. Isto nije ista cena, tako da, evo, ako vas zanima konkretno kod Bog doktora, ukucate hirurgija dr. Đoković, imate sajt, sve vam piše tamo, tako da bolje pogledajte cene tamo, jer stvarno ne bih da pričam o cenama i to je to. Koje operacije ćeš još raditi, super izgledaš, hvala, još nos. Kolika je bila bol kad si se probudila od 1 do 10, dvojka, znači tako neka dvojka, ono, podnošljivo skroz, samo sam bila ošamućena od anestezije, nisam onako, spavalo mi se dosta i tako dalje, tako da, eto, to je to. Koliko je sama operacija trajala i da li se dogodilo išta neočekivano u celom tom procesu? Operacija je trajala nekih 40 minuta, ne, sve je bilo normalno, tako da, nikakve komplikacije, ništa, sve je bilo super. Zašto nisi malo veće grudi uradila ako si već radila? Pa iskreno, meni su moje grudi taman i ja nisam želela da meni grudi budu kao moja glava. Ja iskreno nisam ljubitelj velike grudi, volim velike grudi, ali ne volim mnogo velike grudi. Znači, meni su moje grudi taman, ja sam baš zadovoljna i rezultatima. Drugo, ja ne smem nositi brushaltera, tako da ja uvek kada budem želela u životu ili ne znam, kada budem želela nešto da nosim i da ne izgledaju veće. Push-up je najbolji prijatelj svake devojke, nebitno imale vi silikone ili nemale. Prosto to može tako lepo da podigne grudi, tako da ja sam baš zadovoljna, oni možda vama izgledaju dosta manje nego što zaista jesu. Kogod ih je video uživo, svi su oduševljeni, prvo kako su lepo urađene, drugo veličinom, svi kažu da je taman.
Ja sam stvarno želela da to izgleda prirodno, da bude normalno. Znači, kada sam ja bez bushaltera, kada sam kući i tako dalje, kada sam u daily životu, da to ne bude ogromno. A ja, kad budem želela, ne znam, za neko slikanje, kada budem želela da idem u izlazak, ja uvijek mogu staviti obući push-up koji tako podigne grudi da izgledaju, mogu izgledati kao da su petice. Tako da, eto, ja sam baš zadovoljna i meni je veličina odlična. Da li osjetiš implante? Uopšte nemate osjećaj kao da imate implante, nemate osjećaj nikakav. Oni su i dalje malo onako, kako da vam objasnim, natečene. Tako da i dalje tu, i dalje su malo tvrđe nego što bi trebalo da budu, ali to će splasti. Tako da ono, što se meni tiče, kao da nemam implante. Imaš li osjećaj da je strano telo u tebi? Nemam. Da mi odgovoriš da li mogu silikoni da puknu. Silikoni mogu pući, ali se to baš retko dešava. Baš se to retko dešava, ali mogu da puknu, naravno. Kao i sve u životu što radite, naravno da može pući. Međutim, nove implante mentorove koje ja imam u sebi, za njih garantuju da ne mogu da puknu i garantuju doživotnu garanciju. Tako da, naravno da se možete desiti da puknu, ne znam, ne daj Bože da imate saobraćajnu nesreću, koja je mnogo bila teška, gdje je sav pritisak bio na grudima, stvarno se ne razumem u tom mogu, ali se to baš, baš rijetko dešava. Tako da, iako se to desi, samo uradite operaciju opet, mislim, iako to zvuči tako kao samo, ali uradite operaciju opet i sve će biti okej. Okay. Da li će ožiljak da se povuče vremenom? Pa ožiljak naravno bledi, i dalje je onako crvenkast, rozikast, tako da se vidi, primjećuje se, ne mnogo, ali on vremenom izbledi i uvijek možete otići na laser za ožiljke, poslije izgleda kao i da nemate ožiljak, tako da. Ona. A da li ti je bilo strah da će se probuditi tok operacije? Pa nije mi bilo strah, nemam ja te neke strahove. Ja sam verovala cijelom timu, verovala sam doktoru gdje sam bila, osjećala sam se lepo, opuštena, znači samo sam legla onako, prepustila se i uživala i znala sam da ću raditi dobru stvar. Koliko košta za tezanje kože? Pa ne znam, to moraš biti mog doktora Đokovića. Uđi li na njegov Instagram ili na njegov sajt i pogledaj. Kakav je bio osjećaj kada si se probudila? Koja misla ti je prošla kroz glavu kada si otvorila oči? Prva misla mi je otvorila, kada sam otvorila oči, samo sam se pogledala ovako. Znači, pošto sam ja ležala ovako, ja sam samo ovako pogledala i vidjela sam da se tu nešto dešava i mnogo me interesovalo kako to izgleda. Previše me interesovalo. I onda kada je došla sestra, ovo boli ljudi. Ovo moram da vam ispričam, znači za sve vas koji budete ovo radili, ovo me stvarno bolelo, znači evo, to je stvarno bilo bolu. Što se ovoga tiče, pošto kada nosite onaj medicinski pojas, on je ovako jako uzak. Znači, pretpostavljam da znate kako to izgleda. I sada došla je sestra da proveri da li je sve u redu sa grudima. Ona je mene otkopčala i kada me otkopčala osjetila sam bol, ali ne toliko bol. Ona je mene pregledala, ja sam sad uspjela da vidim grudi i već sam bila hihi uzbuđena. Ali kada me je zakopčala, meni nije bilo dobro. Meni stvarno nije bilo dobro. Znači, to je bol koja traje 2 sekunde, ali je toliko intenzivna i čudna, mislim nije bol da vrištite, ali boli, eto to jedino boli, znači kad oni će vas tako otvarati, bolelo me možda prvih 3-4, oni su me otvarali u bolnici i sutradan i nakon toga se ja kod kuće nisam otvarala do 5. dana, tako da eto, znači bukvalno će vas boliti prvih 3-4 dana to kada vas otvori, mene to stvarno jako bolilo, znači kad mi otvori steznik, nije toliko, ali kad krene da ga zatvori, ali on toliko uzak da ona uzme ovako, pa ti steže i spaja grudi i tebe vas to toliko boli da je to je jedino što je bolilo u cijelom procesu, najviše stvarno, ali to traje kratko, samo dok ste u bolnici, oni vas otvori jedan od dva put, sutradan kad dođete na kontrolu i to je to, posto ga ne idete na kontrolu do skidanja konca, tako da, on to. I to prođe, verujte mi. Zar nisi trebala da uradiš sve 3 operacije odjednom? Pratim te odavno na YouTube-u i znam da si pričala. Nikad nisam rekla da treba da uradim sve 3 operacije odjednom. Bi to bilo izvodljivo. Izvodljivo je da uradite operaciju nosa i operaciju grudi zajedno ili izvodljivo je da radite tako neke stvari. Ja sam razmišljala u životu da bi mi možda bilo lakše da uradim nos i grudi u isto vrijeme, ali sam shvatila da je to apsolutna budalaština i da je to apsolutno mučenje. Tako da je bolje što sam ovako radila, znači posebno grudi, posebno ću ići za nos i lakše je prosto, lakši je oporavak, ne ovako da mi je, ne znam, imam tampone u nosu, začepljen mi je nos, ovo ovdje mi steže pritisak, ja bi se ugušila na kraju, vjerovatno. Tako da, apsolutno je bolje što sam ovako uradila i pričala sam da ću raditi 2 operacije u jednoj, to jest da planiram. Koliko dugo si razmišljala o tome? Od svoje 16. godine sam razmišljala o operaciji grudi, žalila sam je.
Da li je u operaciji predstavljalo nešto što si trans? Pa jeste, bio mi je jači mišić, samim tim morate otići nekoga ko zna šta radi, ali ovako što se toga tiče ostalih nekih stvari i nije, zato što sam ja imala grudi od hormonske terapije. Da nisam imala grudi od hormonske terapije, možda bi to bilo nešto drugačije, ali pošto sam imala već formirane te žlezde, oblik i tako dalje, tako da je bilo dosta lakše. To bi bilo to što se tiče vaših pitanja i mislim da bi to bilo to za ovaj video. Ono što želim da kažem jeste da bih ja opet ponovila ovo, da se ja nimalo ne kajem, da sam ja prezadovoljna, znači ne znam, stvarno bih opet ponovila ovo, da me neko pita da li da se sutra probudim bez grudi, ja bih opet otišla na operaciju, tako da. Za sve vas koji razmišljate o ovome i koji želite ovo da uradite, samo napred, imate apsolutno moju podršku, verite mi, osjećaj neprocenjiv kad se probudite i kada vidite da imate lepe grudi. Ja ću sad ovako malo ovu košulju da vam podignem da vi vidite kako to izgleda. Zato sam namjerno i obukla brus halter, da biste vi videli, znači, to vam je taj prednji deo, ovde takođe su grudi, ali da se ne skidam sa cijela, neukusno je, ali evo mogu vam pokazati ovako. Tako da ja sam baš zadovoljna, prosto jedno lepo iskustvo, jeste bilo malo bolno, ali opet lepo iskustvo i nema ništa lepšeg nego kad imate lepe grudi, kad vam sve stoji, sve što obučete vam stoji. Možete sutra da idete bez brus haltera, znači bez brus haltera mogu sad idem do prodavnice, ja pre nisam mogla bez brus haltera da idem do prodavnice zato što bi onda bila ravna kao daska, tako da, ono kao presrećena sam i to bi bilo to za ovaj video. Ukoliko imate još kojih pitanja, pišite u komentarima, ja ću vam odgovoriti. Lajkujte ovaj video, komentarišite, subscribeujte se na moj kanal. Kako ono uvek kažem, ostanite mi hrabri, ostanite mi pozitivni, verujte u svoje snove, računam se moguće. Ja vas ljubim puno, a mi se vidimo u nekom sledećem videu. Ćao!